Luisa Hay, afirmacija. Savršen sam upravo ovakav kakav sam. Ja nisam ni previše ni premalo. Ja nikom i ničemu ne moram da se dokazujem ko sam. Ja znam da sam savršen izraz jedinstva života. U beskonačnosti života promenio sam mnogo identiteta, a svaki bio savršen izraz za taj određeni život. Zadovoljan sam time ko sam i šta sam u ovom trenutku. Savršen sam ovakav kakav sam, sada i ovde. Ja sam dovoljan. Ja sam jedino sa životom. Nema potrebe da se borim kako bih bio bolji. Volim sebe danas više nego juče i odnosim se prema sebi kao prema nekome ko je voljen. Dobro se brinem o sebi. Razvio sam kroz radost i lepotu. Ljubav je hrana koja me vodi ka uzvišenosti. Što više volim sebe, to više volim druge. Svi mi zajedno sa ljubavlju gradimo još jedan lepši svet. Sa radošću prepoznajem sopstvenu savršenost i savršenost života. Svet je kao što kažem. Voljen sam i željen. Moji roditelji me obožavaju. Moji roditelji su ponosni na mene. Roditelji me podstiču. Volim samog sebe i pametan sam. Kreativan sam i talentovan. Stalno sam dobrog zdravlja. Imam mnogo prijatelja. Dopadljiv sam i ljudi me vole. Znam kako da stvorim novac. Zaslužujem da uštedim novac. Srdačan sam i vodim računa o drugima. Ja sam sjajna osoba. Znam kako da se staram o sebi. Sviđa mi se kako izgledam i zadovoljan sam sopstvenim telom. Dovoljno sam dobar. Ja zaslužujem najbolje. Opraštam svima koji su me povredili, opraštam sebi. Prihvatam sebe ovakog kakav jesam. Sve je dobro u ovom svetu. Sada sam voljan da uočim sopstvenu veličanstvenost. Sada biram da iz svog uma i života izbacim sve ono što je negativno, destruktivno, svaku zastrašujuću ideju i misao koja bi me sprečavala u tome da budem onaj veličanstveni muškarac ili ona žena koju bi trebalo da budem. Sada sam nezavisan, sam, sebe podržavam i razmišljam svojom glavom. Pružam sam sebi ono što mi je potrebno. Bezbedan sam da se razvijam. Što više samog sebe ispunjavam, to me ljudi više vole. Ja sam blagoslov za ovu planetu. Moja budućnost je sjajna i prelepa. Sve je kao što kažem. Volim, podržavam i uživam u ovom životu. Otkrivam koliko sam divan. U sebi vidim veličanstveno biće. Mudar sam i lep. Volim što vidim u sebi. Biram da volim sebe i da uživam u sebi. Ja sam svoj. Ja vodim glavnu reč u svom životu. Nadograđujem sopstvene sposobnosti, slobodan sam da budem sve ono što mogu da budem. Moj život je divan. Moj život je ispunjen ljubavlju. Ljubav u mom životu počinje od mene. Ja vladam sopstvenim životom, ja sam snažan. Zaslužujem ljubav i poštovanje. Ja ne odgovaram nikome jer sam ja slobodan. Voljan sam da naučim kako da živim na drugačiji način. Nezavisan sam. Prihvatam i koristim svoju snagu. Prihvatam da budem sam. Radujem se tu gde jesam. Volim i cenim sebe. Moj život me ispunjava. Istražujem mnogobrojne avenije ljubavi i volim ovo ko sam.
Volim što živim u ovom vremenu i na ovom prostoru. Ispunjavam sopstveni život ljubavlju. Prihvatam vreme koje provodim sam kao poklon. Osećam se u potpunosti ispunjenim i celovitim. Bezbedan sam i sve dobro u mom svetu. Ja sam snažan, neizmerno vredan ljubavi i poštovanja. Ja sam zdrava, isceljena i celovita osoba. Opraštam sebi što se nisam prema svom telu lepo ophodio u prošlosti. Radio sam najbolje što sam mogao uz pomoć znanja koje sam posjedovao tada. Sada vodim računa o sebi tako što se negujem samo najboljim što život može da mi pruži. Pružam svom telu sve ono što mu je potrebno kako bi bilo u potpunosti zdravo. Unosim hranljive sastojke i uživam u njima. Pijem velike količine prirodne čiste vode. Stalno pronalazim zabavne načine za bavljanje fizičkom aktivnošću. Volim svaki deo svog tela, spolja i iznutra. Sada biram da se usresredim na smirene, harmonične misli pune ljubavi koje dovode do uspostavljanja unutrašnje harmonije u kojoj živi svaka ćelija mog tela. Uspostavio sam harmoniju sa svakim delom svog života. Moje telo je moj prijatelj o kom sa ljubavlju vodim računa. Negovan sam i zdravo se hranim. Uspevam da se dobro odmorim, mirno spavam, budim se radostan. Život je dobar i uživam u njemu, sve je kao što kažem. Ja volim svoje telo, moje telo voli da bude zdravo. Moje srce je centar ljubavi, moja krv je puna života i vitalnosti. Svaka ćelija mog tela je voljena. Svaki moj organ savršeno funkcioniše. Na sve gledam sa ljubavlju, sve čujem sa saosećanjem. Krećem se sa lakoćom i uživam u svakom pokretu. Idem kroz život plešući. Blagosiljam hranu koju jedem ljubavlju. Voda je moje omiljeno piće. Znam kako da vodim računa o sebi. Zdraviji sam nego ikad. Cenim svoje veličanstveno telo. Život me voli i bezbedan sam. Sve osobe prisutne u mom životu obasipam ljubavlju bez obzira na to kog su roda. Taj krug ljubavi uključuje moje prijatelje, ljubavne partnere, poslovne saradnike i sve one koji su deo moje prošlosti. Potvrđujem da je moja veza sa svima divna i harmonična i da je čine uzajamno poštovanje i briga. Živim dostojanstveno u miru i radosti. Proširujem svoj krug ljubavi kako bih zahvatio čitavu planetu i ta ljubav mi se vraća višestruko većoj meri. Sposoban sam da osetim bezuslovnu ljubav i nju iskazujem prema svima. Moja bezuslovna ljubav uključuje mene jer znam da sam vredan ljubavi. Volim i cenim sebe. Sve je kao što kažem. Ovde sam kako bih naučio da postoji samo ljubav. Otkrivam koliko sam divna osoba. Otkrivam koliko sam divna osoba i biram da volim sebe i da uživam sa samim sobom. Kao veličanstvena kreacija Boga koji pruža ljubav, ja sam beskreno voljena osoba i sada prihvatam tu ljubav. Otvoren sam i privlačim divne veze ispunjene ljubavlju. Mislima koje su ispunjene ljubavlju i podrškom gradim veze koje su ispunjene ljubavlju i podrškom. Otvaram svoje srce ljubavi. Bezbedan sam u iskazivanju ljubavi. Slažem se dobro sa svima. Gde god da se nalazim, okružen sam radošću i smehom. Vezujem se za ljude i srca. Ljudi me vole i ja volim ljude. Uspostavio sam sklad sa životom. Uvek pored sebe imam savršenog partnera. Bezbedan sam i siguran u ljubavi prema sebi. Izgradio sam harmoničnu vezu sa životom. Uspostavljam jaku duhovnu vezu.
Osjećam jedinstvo sa životom. Verujem u Boga koji pruža ljubav. Život me podržava na svakom koraku. Imam poverenja da je život uvek na mojoj strani. Moć koja je stvorila svet nastanjuje moje srce. Na svakom koraku sam vođen uzvišenim i imam svog osobnog anđela čuvara. Uzvišeno me štiti na svakom koraku. Život, Bog, me voli. Bezbedan sam ovde i gde god da se okrenem. Radujem se svakoj godini koja prođe. Moje bogato znanje se uvećava i u dodiru sam sa svojom mudrošću. Osjećam vođstvo anđela na svakom koraku. Moje godine su moje blago. Znam kako da živim. Znam šta je potrebno da bih se osjećao mlađim i kako da očuvam svoje zdravlje. Moje telo se obnavlja u svakom trenutku. Vitalna sam osoba, živahna, zdrava, puna života i dajem doprinos do poslednjeg dana. U harmoniji sam sa svojim godinama. Napredujem onoliko koliko mi je potrebno. Poznajem osjećaj pobede. Sada doprinosim životu na način na koji mogu, znajući da sam ljubav, radost, mir i beskonačna mudrost sada i zauvek. Sve je kao što kažem. Mlad sam i lep u svakoj dobi. Dajem doprinos društvu na produktivan način. Vodim glavnu reč kada su u pitanju moje financije, zdravlje i moja budućnost. Poštuju me svi sa kojima sam u kontaktu. Odajem čast i poštovanje deci i adolescentima koji su deo mog života. Odajem čast i poštovanje svim ljudima u poznim godinama koji su deo mog života. Živim svaki dan u potpunosti. Svakog dana razmišljam o nečemu drugom i novom. Moj život je veličanstvena avantura. Otvoren sam za svako iskustvo koje mi život donese. Moja porodica mi pruža podršku i ja pružam podršku svojoj porodici. Za mene ne postoje nikakvo ograničenja. Čitav život je preda mnom. Govorim glasno, moj glas čuju vođe ovog društva. Odvajam vreme za igranje sa detetom koje nosim u sebi. Meditiram, šetam u tišini, uživam u prirodi. Uživam da provodim vreme sam sa sobom. Smeh čini veliki deo mog života i ništa ne držim u sebi. Razmišljam na koji način mogu da pomognem u procesu isceljenja planete i te ideje primenjujem. Sve vreme ovog sveta je preda mnom. Sama suština života je uvek uz nas. Sa lakoćom se oslobađam prošlosti i imam poverenje u proces života. Zatvaram vrata pred starim ranama i opraštam svima uključujući sebe. Zamišljam da vidim rečni tok. Sva prethodna iskustva, sve stare rane i boli ubacujem u tu reku i gledam ih kako počinju da se tope i teku nizvodno sve dok sasvim ne rasprše i nestanu. Slobodan sam i svako ko je deo moje prošlosti je slobodan. Spreman sam da nastavim dalje, da krenem u nove avanture koje su preda mnom. Životi dolazi i prolaze, ali ja sam večan. Živ sam i vitalan bez obzira kojem nivou da postojim. Ljubav me okružuje sada i zauvek. Volite sebe i volite svoj život.